Obično su deca ta koja prave zavrzlame, ali će danas aranđelovački mališani moći da vide određenu zavrzlamu u izvođenju glumaca teatra Dodir iz Beograda. O kakvoj zavrzlami se konkretno radi, reći će nam glumica Isidora Milinović. Zapravo radi se o uskršnjoj zavrzlami. U pitanju su likovi šume, životinje, u koje u ovom slučaju imaju neke ljudske osobine itd. I napravili smo jednu lepu uskršnju predstavu za mališane, koja pored toga što je naravno zabavna, edukuje decu o tome šta je uskrs, kako je nastao, zašto farbamo jaja i prosto širimo radost među decom. Ova predstava je pre neki dan imala svoju premijeru. Kako je prošla premijera? Zapravo odlično je prošla premijera. Mališani su divno reagovali i to je ono što je nama kao glumcima uvek važno, jer vi kao pripremate predstavu, nikad ne znate na kakav će to odziv da naleti, i interesantno je da uvek reaguju na istim mestima, istovetno, navijaju za ono ko je dobar i uvek izvuku neku pouku, a to je i jeste negde cilj ove naše predstave, pored toga što je zabavno, da bude edukativna. Tvorac ove predstave je Dragan Petrović Surep, naš aranđelovčanin. Ko još pored vas igra u predstavi? U predstavi igraju Aleksandra Stojanović, Milivoj Borlja i Nemanja Simić. Koliko ste dugo radili na predstavi i šta je ono što je vama bilo najinteresantnije dok ste stvarali? Na predstavi smo radili nekih mjeseci i po dana. Ono što je nama bilo najinteresantnije je to koje su to osobine koje svaka životinja ima i kako to da predočimo mališanima. I mnogo smo se igrali i nama je to bilo zabavno, što negdje jeste suštine da se i mi dobro zabavljamo, i kada mi se dobro zabavljamo, onda se dobro zabavljaju i oni. Rekli ste da ima edukativni karakter, pretpostavljam da ima i tu interakciju sa decom. Naravno da ima interakciju, da nekada deca umeju da budu jako, jako bučna, pa imamo mi probleme na sceni kako da ih nadjačamo, ali interesantno je stvarno da uvek reaguju na istim mestima i navijaju za pozitivne likove, i to je ono što je dobro, što znaju da prepoznaju šta je negativno u celoj priči. Milo, draga, šta ja sad treba da radim s onim jajima? Pa, ti si zadržao neke ptičije navike, ali ti trebala da zeca podseća. Podseća? Podseća. Podseća. Tako da ti je dužnost da čuvaš jaja. Ali, Milo, draga, kako, ja sam sad zec, nisam ptica. Ali tebe je mraz potpuno zavedio. A ja sam ti podarila novi život i budi mi toliko zahvalan da čuvaš jaja. Bićeš srećen kad vidiš malo slatko ptiče. A da li ti, Zeko, znaš koji je sutra važan dan? Koji je sutra važan dan? A ne znam. A sutra je Uskrs. Pa ne znam, meni su svi dani važni. Ali sutra je Uskrs i Uskrs je praznik Vaskrsenja i preporoda. Tako, eto, Zeko, i ti si vaskrsnu. I budi mi toliko zahvalan da čuvaš jaja. Dobro. A ako nam se jaja ne izlegnu, ofarbat ćemo ih. Poješće mi. Ne, ofarbat ćemo ih. Ofarbat ćemo. Tako je, Zeko, uzet ćeš jaja, ostavit ćeš ih u žbunu. Dobro. I deca će se tim jajima obradovati. Tako ćemo proslaviti Uskrs.